ja sam Maja Stojanović iz Pirota, sam inače vodim ove likovne radionice u društvu za podršku osobama sa autizmom grada Novog Sada već 5 godina. Žao mi je što nismo došli u punom sastavu, mi ovdje imamo 12 autora, bili su sprečeni, nisu mogli da dođu, ali oni koji su bili voljni, bili u mogućnosti, eto tu su sa nama. Žela bih da prikažem možda neki deo opusa njihovog života, sve ove slike koje možete da vidite karakteriše njihova individualnost. Ti motivi jesu doživljeni, nisu abstraktni, naše radionice se razvijaju na nekom možda i većem, imamo neki veći korak, deca nas su počela po prvi put da rade po predlošku, što inače za osobe s autizmom je izuzetno teško. Međutim, sve te neke barijere koje smo do sada mislili da ne mogu da se pređu, mogu samo dobrim planom, dobrom individualizacijom rada, možemo doći do željenih rezultata. Ovim radovima pokazujemo vam neki mali deo tog njihovog rada. Inače, ovo nam je treća zvanična izložba u galeriji. Pređašnje dve su bile u galeriji Rajka Mamuzića. Čast mi je da sam ovu grupu dece dovela ovde u svoj rodni grad, da pokažu i oni da mogu da stvaraju i da se osjećaju jako bitnim i velikim, jer oni jesu veliki. Možda u nekom trenutku nisu svesni toga, ali mislim da ćemo vremenom uspeti da i to nivelišemo i dovedemo na naš željeni cilj. Volela bih da uživate u izložbi koju možete da vidite trenutno.